U ovom videu ćemo učiti naredbe break i continue, koje nam omogućavaju da prekinemo izvršavanje naredbi tela neke petlje. Kada pri izvršavanju naredbi tela u petlji program naiđe na naredbu break, on prekida izvršavanje cele petlje i nastavlja od naredbe koja je napisana nakon petlje. Za one koji ne znaju, reč break u prevodu znači prekini. Što se tiče naredbe continue, ona neće prekinuti izvršavanje petlje, već će samo preskočiti jedan korak, a petlja će nastaviti sa daljim izvršavanjem. Ukoliko ovo deluje malo zbunjujuće, hajde da pogledamo primer. Kod for petlji najpre pišemo samu petlju. Ova petlja treba da poveća x sve dok x ne dostigne vrednost 10. Evo. Ali ako mi sada želimo da petlju prekinemo kada vrednost dostigne 6, to ćemo uraditi ovako. U telu pišemo if, pa u zagradi uslov, a ispod unutar vitičastih zagrada pišemo break. I šta će se sada ovde desiti? Pa prilikom izvršavanja petlje proveravat će se da li je ovaj if uslov ispunjen. Ukoliko je x jednako 6, program će izvršiti funkciju break, odnosno prekinut će izvršavanje petlje i preći će na ono što se nalazi nakon same petlje. Dakle, kada x postane 6, program neće ispisati vrednost 6 jer se petlja prekida pre funkcije console.writeLine. Zatim se izvršavaju funkcije koje slede nakon petlje. Pokrenut ćemo program da vidimo da li je sve dobro. Super! A šta ako sada, na primjer, želimo da program ispiše sve vrednosti od 0 do 10, osim broja 6? Pa tada ćemo koristiti funkciju continue. Obrisat ćemo break i napisati continue. Ako sada pokrenemo program, možemo da vidimo da će se ispisati svi brojevi osim broja 6. U trenutku kada x postane 6, petlja prestaje sa izvršavanjem i ne ispisuje tu vrednost, ali zato ponovo kreće od početka. Dakle, x je postalo 6, ali komanda za ispisivanje nije izvršena. Nakon toga, u sledećem krugu izvršavanja petlje, x postaje 7 i to se ispisuje. Nadam se da ste ovo razumeli. Hajde da sada pokrenemo program. Sada ćemo ovo isto primeniti u while petlji. Najpre definišemo neku varijablu. Zatim pišemo while petlju, u zagradi uslov da je x manje ili jednako 10, a ispod telo petlje. Imamo funkciju koja ispisuje vrednost x, a ispod funkciju koja uvećava x. Sada ovde pišemo if i break funkciju. Dakle, prilikom izvršavanja petlje kada x postane 6, petlja će se zaustaviti i program će preći na funkcije koje se nalaze ispod petlje. Pokrenut ćemo program da vidimo rezultat našeg rada. Ovo je vrlo slično kao i kod for petlje. Međutim, hajde da sada ovo break zamenimo sa continue funkcijom. Šta se sada dešava? Pa program je ispisao sve vrednosti uključujući i 6. A zašto? Pa zato što kod while petlji continue ne možemo pisati kao i break funkciju, već potpuno drugačije. Razlog za ovo je što u slučaju funkcije break petlja prekida sa izvršavanjem, a u slučaju continue funkcije petlja nastavlja sa izvršavanjem. S obzirom da je prva funkcija u petlji console.writeLine, program će ispisati vrednost 6. Zato petlju moramo drugačije napisati. Pišemo while, pa uslov da je x manje ili jednako 10, zatim u telu petlje if i uslov da je x jednako 6. Unutar if izraza x++ i naredbu continue. Ispod if izraza pišemo console.writeLine. Ako ovo sada pokrenemo, program će zabosti, odnosno vrteće se u krug i stalno će ispisivati nulu. Zašto? Pa ako pažljivo proanaliziramo program, uočit ćemo sledeće. Petlja treba da se izvršava sve dok x ne postane jednako 10. Zatim, ukoliko je x jednako 6, povećaj x i prekini izvršavanje petlje, odnosno kreni ponovo od početka. S obzirom da je naš x na početku 0, ovaj if izraz će da se preskoči, a sledeća funkcija je ispisivanje vrednosti. I tako će naš program beskonačno da ispisuje nulu. Da bismo ovo rešili, jednostavno ćemo na kraju da dodamo x++. I sada će ovaj program da radi. Pokrećemo i evo. Možda za sada deluje malo zbunjujuće, ali će vremenom uz iskustvo postati jasno.
Naredbe break i continue nam sa jedne strane omogućavaju da lakše napišemo program, ali sa druge strane program čine težim za čitanje i tumačenje. Poželjno je da ove naredbe koristite u manjoj meri i da ih izbegavate ukoliko vam nisu sasvim neophodne. Takođe, ukoliko ih ipak koristite, poželjno je da ih istaknete komentarom kako bi program bio lakši za čitanje. Hajde da sada pokažemo još jedan primer. Napisat ćemo program koji čitava cele brojeve, sve dok korisnik ne unese tačku. Nakon toga program treba da sabere unete brojeve i ispiše rezultat. Najpre definišemo varijablu zbir, a zatim pišemo while petlju. Uslov ove petlje je true, što znači da će se ova petlja uvek izvršavati. U telu pišemo komandu za unos i definišemo je kao string s. Zatim imamo if izraz koji glasi: ukoliko je uneta tačka, prekini izvršavanje petlje. Ukoliko nije uneta tačka, saberi zbir i uneti broj. Dakle, ova petlja će da se vrti sve dok mi ne unesemo tačku. Kada se petlja završi, program će ispisati vrednost varijable zbir. S obzirom da je uslov ove petlje true, iz nje možemo da izađemo jedino uz pomoć funkcije break. Dakle, nepisano pravilo je da ukoliko petlja ima uslov true, negde u njoj sigurno mora da ima i break. Pokrenut ćemo program da vidimo kako radi. To je sve što se tiče naredbi break i continue, a mi se vidimo u sledećem videu.